I Lana je otišla u Beograd baš danas, a mama je našla ljude koji će da joj kupe sobu, to je namešta i sobe. Tako da soba trenutno izgleda ovako. Pola odnešeno. Ima ih tamo. Da, čekaj da vidite moje stvari iz ormana sve i ovde na krevetu. Ovo su fioke. Ovde su i sve... Užasno ovo izgleda soba, ali dobro. Tako da, iseljavanje, ali bez Lane. Ćao ljudi, danas snimamo novi video Makeover My Room. Upravo sam došla kući iz Beograda da vidite šta me začekalo. Ja nisam znala da će ovo da se desi. Šta me začekalo? Šta me začekalo? Ja sam u šoku. Ulazim u sobu popunjači pa... Laptop. Moja soba. Prazna. Ja ne mogu to veru. Moja majka prodala namještaj, sutra idem da kupim novu sobu. Ja. Sve je prebačeno ovde i ovde. Ajde, računaj svoj mozak upali. To je sasvim okej. Tu je 6000. Evo ljudi. Čekaj, kakav je to? Čekaj, pomeri se. Pomeri se. Ona otvara ovo, ono. Je li to dobro? A kakav je to? Ludbno? A? Ne sviđa ti se? Bilaš. Ja recimo 140 viš, ova je... A meni ovaj mi je veći gas, gleda koliko veći. Stavite, je bio nezavršeno, ne, ten bi se... Jaa, ljuči. Mama, ko će mi kupi mali krevet, ne mogu to veru. E, ovo ću da kupim stočić da imam pored. Ovako, tamo se ovaj sklapa. Ali ne ovaj, onaj drugi materijal, onaj mat. To se malo ti stavlja pored. Da, što je lepa ova foteljica zelena. Što je lepa ova foteljica. Nije. Dobro, nije, ništa nije lepo, brate. Ništa nije lepo ovde. Mama, ovaj tabure mi se sviđa, ovaj šarani, za sobu. Mnogo je papagaj. Zjeba. Ne, mislim da je najbolje ovo i to je to, da završim loše da idem kući. Nemam komentar. A ovaj roze, vidite. A ne sviđa mi se, ovo je mnogo veliko. Ništa lepog nema. Hoću napolje iz zatvora. Dobro. Pa ja ću da legnem, meni nije problem. Ajde. Ja! Stvarno, ja imam prostor za nas dvije. Čekaj, će samo ići. Ali ima prostor. Ima prostor. Ima prostor. A dobro, kakav je krevet? Čekajte malo, da moramo da vidimo kakav je. Momenac. Idi tamo na jednu stranu. Čekaj. Ljudi, realno mogu. Ne, ne, ovo je idealno. Idealno je, ljudi. Uzimam ovaj krevet. Pozdrav. Koji si krenuti da vas i da skočiš kao stvarno da skočiš, skočiš, a ne uhu. Nemam komentar što će. Neudobni su oni kreveti, tamo gde smo ušli. Neudobni su oni kreveti. Idemo... Da, ja... Ladno! Idemo u sledeću radnju. Ovamo ni nije bilo kreveta uopšte. Ja kada mama odvede u radnju. Da, evo stojimo, zablokiramo se saobraćaj da bi stavila žena na očare. Ditu da stavila na ovu. I onda, kako sam lepa? Spremne. Spremne. Sad idemo dalje. Mnogo tvrdo. Razbila glavu. Čekaj da vidim ovaj. Ovaj mi se sviđa, samo brzo doći će čovjek. Ko je tvrđi? Ovaj ćemo, ovaj je bolji, ovaj ćemo. Ne, ja šalim se, ovaj... Ovaj mi se sviđa. Ovo se meni sviđa kolega. I meni vidite kraljevski. Ali on kad se smanjila, kad se smanjila, on to drugačije to izgleda. Pa izgleda da ovde, devojko. I to nam je kao best u salonu. Lol, kupile smo krevet. Lol. Mama je platila. Mama je platila. Ne, ne ni taj, nego ona, posle nismo mogli da snijem, pošto smo skontala, kad smo došli, onda dečko pokaže da ima kamera i da je on zato vjerojatno došao. Došao drugi dečko koji nam nije pokazivao. Sam je došao i stavio ovako krenuo da nas gleda i rekao kolega me poslao. A i onda sam mi posle videla na kamera, se to posle videla kako mama skače, kako ja snijem, kao dva debila. I onda mene dečko malo čudno gledao. Ali nema veze, uglavnom poručila sam u krevet, stiže tek za 2 meseca. Što znači da ću ja spavati na podu, verovatno, ali nema veze. Zamišljici po dana stiže. Tako da, da, vidjet ćemo, ne znam kako će da bude, valjda će da mi sviđa, pošto moralo da se krati, a meni se sviđa onako, ali nema veze. Biće top.
A meni je veći gas ono. Znači sledeći put kad budem imala sobu pravo da se budem preselila. Budem kupovala krevet, biće kad se budem udavala. Da, i onda ću da kupim onako kao što sam od uvek htjela, a ne ovako. Kada nađeš. A nema veze. Muža sa velikom kucu. Ja ću da budem muža, šta će meni. Ja ću budem bogat, šta će mi bogat muž. Mora da bude. U ovoj kući se sve odvija vezano za mene, bez mene. Čovjek je došao, popunjava rupe. Top. Danas je nedelja. Sreća srpska nova godina. Ovdje je dalje haos i ja sam stvari koje su bile na krevetu i ceo haos kao presložila i stavila još ovdje i ovdje. Jer više nemam gdje svi ormari u kući su mi puni. I javim se kad raspremim sve ovo, ovo je strašno, jer ja svako i da ga raspremim, ja nemam gdje da stavim, ja samo bacam stvari u kantu. Danas je ponedeljak, došli su majstori da kreću i šta već ja, a Tara i ja ćemo da raspremamo ceo ovaj haos, samo ne znam kako. Boja nije tako je trebala da bude, ali ja sam rekla nema, ja se neću se nerviram, može ta, tako da ćemo da imamo kako će da bude. Trebalo da bude ova, kao što je bilo do sada, ali ipak nije. Ima ljudi da ponesu si frižideve, manjuš. A bili smo nosili mi frižideve. Nema veze, nije ovaj fazon. Evo ljudi da vidite, otišli su majstori, evo došla Iva, maši za vlog. Pogledajte boju koja je trebala da bude ova. Gledaj. Dobro, iste. Dobro, nema veze, iskreno. Ali, nije moj fazom, ali nema veze. Šalim se. Nije, dođete da vidiš, molim te, koja je boja soba. Da, gledaj koja je trebala da bude. Gledaj koja je trebala da bude. Pa trebala da bude ova, a gledaj koja je. Pa ne vidiš razliku? Vidim, ali verovatno. Ali nema veze. Ova boja po meni od stajanja, ali... Slavice. Izvolite, izvolite. Op, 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 op. Ja to je? Dobro, dobro, super radite. Ajde, brže malo. Ajde, radnici, brže malo. Da li da krevet bude ovdje ovako od ide ili da krevet bude ovako. Niko me nije razumeo, ali nema veze. Ovaj sto je zapravo prevelik. Ja ne znam što da radim. Za ovo će trebati i mnogo vremena. Jao, Bože. Jao, znači... Istegnula sam svaki mišić. Pokušavam da raspravim nakit i gledajte ovo, ja bukvalno nemam gdje da stanem, moram da im da kupim faco, moram da im da kupim ono kutiju za nakit, a meni ništa ne pomaže. I naravno najbitnije je moj polomljen telefon, koji je sada prazan, ali na njemu su sve screenshotovi, svega što slike da rekli, i na njemu sve zabeleženo. To je najbitnije od svega. I to sad idemo u fioku koju niko ne sme da pipa. Ovo je trenutno stanje. Stvari su mi dalje ovdje. Ali ovdje je puno. Sve sam napunila i dole su mi knjige. Najbitnije. Napokon. Imam krevet, imam krevet. Marite kako zgaram, ja sam ustala samo da bih vidjela krevet. Vidite. E sad, moj mamina ideja je da ga pomerimo, da bude ovdje ovako na sred sobe, da vidimo kako će da bude
Ako bude bilo loše da ga vratimo. Sad ćemo da vidimo. Sada za YouTube, ajmo. Počemo ove prepreke. Da vidim sobu. Čekajte. Uzvori. Jel ja da uđem u sobu pa vi da uđem? Da, čekajte, ja ću da uđem. Ne gledajte, žmuri, okreni se na tamo. Što je lepo ovde. Okreni se na tamo. Okreni se, čekajte. Okreni se na tamo. Okrenite se na tamo. Čekajte. Uđite, ajde, uđite. Uđi! Wow! Ja mi dobar krevet! Prelepo! Baci za! Moja nova soba! Nameštamo krevet, upravo sam došla iz izlaska. Znači, ovo što vidite na krevetu je kao za menstruaciju kad dobijete, ako vam pređe, preko ovog neće da pređe. Znači ovo svi treba da kupite. Nije reklama. Mama mi danas kupila ovu posteljinu, ja nisam bila sa njom, ona mi je kupila. E sada, da vidimo kako se ostale, najviše šta mrzim je da stavljam posteljinu. Zato što, brate, ovo za moj krevet, koliko je ovo veliko, ljudi. A? Vozis, ne znam koji strano ide jebote. Brate, ovo je mnogo veliko. Znači, moj krevet se diže, gledajte. Ovo je le, sad mene vidite. Znači, siva je posteljina, siva je bela. Dama ego tripuje, znamo svi ko čiji je. A kako da stavim u ovo? Ljudi, ja ništa ovdje. Pola. Znači ljudi, ovo nije za moj krevet, ovo je mnogo veće od moj kreveta. A to je veće od moj kreveta, ljudi. Šta je ovo? Plakaću, vidite moju miliju. Ili plakaću, ovo je veće od moj kreveta. Mama, šta mi je kupila? Rešili smo problem, slučajno sam uzela posteljinu za bračni krevet, pošto vam kupila istu. Sama mi je rekla da si joj boja, ja sam je znala da kupila meni i njoj istu. Znači, ipak imamo posteljinu koja je dobra. Mjestila sam sve, ovo treba da se popegla, ali nema veze. Napokon, novi krevet, jedna sam čekala. Mama i ja sam se malo prošetala, kupila smo jaknu u Moni, mislim mama je kupila. Za obe. I sada kupimo sto za šminkanje. Pazi da se. Koji ja gledam već baš dugo kad prolazim tako u gradu. U izlogu ga gledam i sad smo prošle samo i rekla sam, evo vidi, ja ti dođem da pogledamo. Kada ono? Kupujemo! Mama kupila. Tako da vidjet ćete. GG ljudi, GG. Morala da obori sebi što da bi nešto stalo. Hvala vidimo. Evo kako izgleda novi sto. Samo ne znam kako ću da snimam zbog svetla. I sad pokušavam da skinem ove LED lampe koje su na ivicama. Koje su bile aktualne u karantinu i još uvek ih niko nije skinuo. Tako da, send help. Evo, naravno da ćete stanu fleke. Super, mora se kreći. Nemoj me snimati, nemoj. Za YouTube video, molim te. Nemoj, please. Samo da vidiš šta je ono radila, ja ne mogu ni da spavam. Nema spavanje. Evo, šta ona radi mojoj vazi. Čekaj da vidim. Ona gura ovo od 10 metra što ima 100 kg. Ne može u vazu, tačno, tačno, jeste. Nemoj da nađem neko koja ide. Znaš šta mora da bude? Samo mi cveće donosi i ovo. Da ti oplemenim sam. I ovo. Znaš šta može da bude? Lampu. Da ti u lampu. Ona, ljudi, ona će u lampu da mi stavi... Mama. Ali gledaj, tako možda... Mama, molim te, pokvarit ćeš lampu kao prva. Neću pokvarit ću lampu, idem da požare napravim. Toga me strah. Ovo možda bude dva lida lampa i vaza. Gledaj se da ovo, koliko to ja mogu da budem kreativna žena. Zapalit ćeš mi sopu novu! Gledaj kako je to možda bude moćno, a? Izvadi. Je li glupo? Izvadi. Sad ću kažem tati. Sada to nije live. Tata! Čuti nervoze, ne vidim. Izvadi. Ništa, evo, sad će mama ti kaže. Sada su pičkice. Šta su? Evo, zaglavila je. Zaglavila je, znala sam da je zaglavila. E, sad će morati da ostane ovde.
Mama! Nemoj da se jebaš. Čekaj, da se zajebavaš na duže. Znači, baš mi je žao, ovo vidim ovdje nekako, znaš onako. E, ja ga ne vidim, zato što... Evo s mama, ja ispred mecete, idemo da vidimo da kupimo nekog gledala za moju sobu, ali i za onu drugu sobu koja će biti za snimanje, pošto nemamo gledalo koje mi mnogo treba. Vidjet ćemo da nađemo nešto što mi se sviđa. Treba da nađemo gledalo sa postavljom. Ali ovo visoko, mnogo što veliko. Što volimo gledalo? Mnogo široko to. Ovo gore to. Mi se sviđa mnogo, ali gdje bi a to mnogo stavio? Široko. A mi se sviđa da drugačije okrenemo. A da. Yes. A zlatno, ti se ne slažeš. Mama, ovo ide. Gdje ti ide zlatno? Ide, ženo, to se ne vidi. Ti misliš na ne male zakačaljke se srebrno, to se ne vidi. Glupo, ne. Mama, nema puno. Vidite kako mi dobro frizura danas. Pa gledaj koliko je široko, mama. Dakle, koliko ovo je ono. E, ali ovo ti ide za ovu sobicu, na ovu sobima. Baš ide. Da, sa 12. Baš ide. Ovo ti pa samo mora to. A mnogo je usko, mama. Ovo postolje, pogledaj. Ni postolje, ajde, na mešta. Kako je dobro. Ne montiraj. Ovo je baš ono što ti treba. A mnogo, nije mnogo usko. Da se slaže. A ljudi. Ej, cale. Realno, za Get Dressed With Me vide. Evo smo ujesti, ajta, lama gledamo. Bajdu ima jedno ovakke. Smo dobro našli. Za ono, baš je slaže u sobicu. Ne, isti je rad kao... Da li nije mnogo usko, baš je dobro. Pa ne, ne govorim. Opet smo u MCT, idemo da nađemo malo kao... Kako se zove, to kao tabure, ali nije tabure, nego ono što stoji ispod kreveta, znam to je u Americi, onda to kao da bude za sobu. Ne znam da bi jasnim, ali zato na što mislim, vjerovatno. Ovo je futbol. Znači, igra se Liga šampiona na kupici. Ovo ću da kupim za sobu, samo drugo, jel da mama? Tako je. I dobrodošli u novi serijal, isprobamo krenete. Mama, ajde. Ne smemo. Ajde opet, prošli put je skakala, znači sjećate se svi, to je u istom ovom videu bilo. Ovdje šuško nešto mnogo. Uf, nije ovo dobro kad vam dođem ovak. Nije dobro. Jako moćno. Ljudi, možda ipak bolje ovo. Sad smo na moru. Ne možda, nego baš bolje. Jel ćeš ovo da mi kupiš? Hoću. Kupaj, naravno, stojka i samo da ju stigne nova plata. Pošto je potrošila juče, juče stigla. pošto je potrošila juče ovu martovsku. Da. Sakuni se, stvarno. Pa na, da, ja primam unapred par dana. Znači... Koji krš, koje olupina, znači, lele. 1. aprila joj kupujem, april ili li. Mama. Uglavnom, ove ćemo da kupimo. Sviđa mi se majke mi, slušaj mi dobro. Slike za babaradicu i odmah zove babaradicu i pokaži. Da mi kupi, ja. Majke mi, ovo je top, samo da izbacimo onaj krevet. Ajde, prošto ne... Da, ljudi, prodajemo krevet. Prodajemo krevet. Pišite mi na Instagram. Skupljamo pare. Prodajemo staro kuće. Prodajemo sve iz kuće. Prodajemo sve iz kuće da kupimo novo. Prodajemo tatin sat sam našao stari, to ćemo da prodamo. Nemoj, to ćete mi dao. Možda ima ih 6-7 komada koji ćemo da zna. Realno. Realno, ne možemo to svaki dan da nosim. Da. Tako da pišite ako vam treba neki sat ili nešto. A mogu li bi naš neki da prodamo? Ti tvoje prodavaj, ja svoj. Ti nemaš. Gasim, ja kupite mi. Burmu ne dajem, sve ostalo mogu i bubrek da prodam. Burmu nikad nisi ni nosila. Ali ne prodajem, nije na prodaju. Evo je, ali nije na prodaju, bože. Na prodaju, sve je kupit će mi copyright koliko dobro majke, pevaš. Majke, ovo mi se top sviđa. Ljudi, ovo ćemo, evo, pošaljite mi 40.000 dinara i ovo kupam. Da, evo, ajde svi tvoji, ovi kako ti se zovu. Fanovi, svi po jedan dinar. Svi po jedan dinar, šta je to? Vama ništa, meni mnogo. Šalim se. Evo, mama će sada da nam pokaže kako se ovo iznosi, da vidimo. Čekaj, stani, nemoj da si... Pošto smo jedan našli ovaj beli, a beli mi se sviđa za osmigar. Realno, pazi, tebi li možda... Moraš ove heklane kutice da... Ide žena što radi, ide žena što radi. Stari. Ej, ove police su fantastične, vidi li ovo lako uvam ovo ljubi? Ovo se uglavljuje u šta? Da vidim u šta ćeš da ga uglaviš. Na policu se uglavi ovako, razumiješ negdje. Izvini, na koju policu? Pa u neku, da dobiješ među policu. Recimo ako imaš dve duboke police, pogledaj. Što te pitam, gdje imam... Izvini, te pitam gdje imam... U mom armaru, u mom garderobi. A u tvom, ja pričam za mene kada ono... I onda ovo ti dođe kao među. Gdje bi ovo mogao uglaviti, izvineš? Ej, znaš gdje je? Pa u vaš ormar tamo veliki, dobiješ na visini. To ti super za čarape, da. Ovo je fenomenalno. Čekaj da pomerim ovu heklom. Dobro, ovu heklom. A šta ga stavim unutra? Pa tu držiš
Ali je stvarno prelepa, da? Lela, čekaj, ovo mora po mene. Ako neko ko radi za mecete gleda ovaj video, izađite mi iz videa. Čekaj, čekaj, mora je ovo. Ovo nam se uklapa u specijete. Probaj da staneš da vidimo koliko ovim izdrži. Mama, zepam se, pući će. Puši, stvarno, majka. A naravno će da pukne, šta si mislila? Bože, me sačuvi. Ću. Baš ide ovo. 3000 za džabe. Kupi. Krinđaroš. Ajde, stani da vidimo da će da pukne. Ako pukne, ako pukne, bežimo. Ako pukne, bežimo. Ne se mogu. Ako pukne, bežimo. Ovo ne drži više od 15 kg. A, oh, ne, moje jakne kožne su skupe. Ova jakna će tu da stoji, samo da znaš. Danas smo tu sa fizičarkom Nadom Stojković. Ona nam priča koliko ovo može da izdrži. Statički. Sad ću ja da vam kažem koliko ovo ima kila. Ljubok to. Pa, na čekaj, moj... Kako se zove? Arm. Ne arm, nego ovaj. Rame. Pres. Bench. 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 Jo, ova žena pojme si nema. Ja mislim da ima jedno 5 kila. Molim? Kako iz grudi, brat, iz ramena? Dobra, ajde, ne pravi se pavetna. E, ovo mi se to sviđa za tebe. Ja, ona nešto mi se udarila. Ovaj vlog je bukvalno iza mecete celona. Prošli to. Ej, prezentiči. Prošli to mesec. Tražimo 120. Ej, posteljina... Ja, meni se sviđa ova posteljina, gledaj što je lepa. Gledaj što je lepa ova. Mama, gledaj što je lepa ova. Koja? Ova. Znaš što sam joj ukapirala? Tara ima identičnu posteljinu kao tvoju. Što znači da... Mama je kupila Ofinger. Ne Ofinger, nego... Čivilarnik. Čivilarnik. Evo mene opet, sreće nosim Marcima. Znam da ovo kasne gledate, ali nema veze. Ja sam išla sa mamom da ona kupi, tačno da ja nju kupim poklon za 8 mart. I kupila sam i ovo. Sad ne znam kako ovo funkcioniše, da li ovo već ima u sebi ugrađene sijelice. Trebalo bi da, ali uglavnom odštampaću, uradiću slike i zakačit ću ih ovde. Na tvoj reči. 3 meseca kasnije stižu ogledala. Wow. Mama mi je kupila ogledala u Isku. Na sniženju za koliko para? 1600 dinara. Za 1600 dinara za džabe. To će da bude novom vamo zidu. Samo lepljivac, sad ćemo da ih poređimo na krevetu da vidimo kako će da stoje. Send help. SOS. Ajde, pa nismo ga... Sad i dalje. Te snimaš? Da. Ribaj, ribaj. Moraš. Ona radi za mene. Super. Da, je cijela soba. Napravila sam joj ovo, to vam nisam snimila. Samo što treba da promenim slike. Pa ću da vam snimim lepo sve. Ili ovako? Sve jedno. A? Ili ovako? A loše si ga zalepila? Nisam, namjerno sam ga suzila malo. Ne sviđa mi se. Što? Ne sviđa mi se. Što? Ozijevaš me. Da... Mama je kupila sinoć još jedno pakovanje, pa smo sad zalepile, ostao još jedan. Da li ga zalepiti ili ne, pitanje je. Ne, ja ne znam da li mi se ovo sviđa ili mrazim ovo. Bukvalno love hate relationship, baš mi je nekako... Ko je? Celo? Celo ovo gledalo kao nekako. Ne zjebam se, mrtva sam odmah. Ozbiljna sam. Mama je probojila iz moje popodne dremkice nakon škole u prvoj smeni. Došao je majstor da zakače i ogledala, znači... Ostavite me na miru, ja da spavam. Poz. Nakon 4 meseca renoviranje glupe sobe, moja soba je napokon gotova i više nije glupa kao što je bila. Kada uđemo u laninu rezistenciju, imamo ovaj veliki, ogromni krevet na sred sobe, to mi je omiljeni deo sobe. Onda imamo noćni stočić, jedan, imamo još dva. I noviteti, novo ogledalo. Da. Neko mi je mazo zid. Krećela sam pre 2 nedelje. E, sad ću hauza napravim. Nema veze, isto što je novo, televizor. Znači sad legnem u krevet, imam televizor. Dalje,
ova kao gledala koje u meni izgledaju kao da su za baštu. Znači, haos, nema veze. Veliki radni sto gde Lana uči, važi. Ova stolica, ona mi je bila i pre, osušene ruže, cvećke neke. Ovdje imamo lampu, mnogo lepo sija. I ovdje je kao nešto ukrasno, nemam pojma ni ja, ove lampice svetle. Treba da kupim baterije. I to bi bilo to od ove moje sobe. Naravno, nije još uvijek gotova, ali sad je super. Ovo ću haos da napravim, samo da vidim koje sad ću pošaljem u porodičnu grupu. Znači, malo pre bio majstor, možda je on. Haos ću da napravim. Dalje, ovo gledalo, ne znam gde ću ga, ali soba za snimanje. Ova dva televizora treba da se izbace i ovaj krevet treba da se izbaci, naravno. Najlepši stočić za šminkanje, stolica. Moj stalak. Onda ovo za ofingere. Aha, kupili smo ovo gledalo i stigle. Najbolji deo. Ogromno gledalo gdje se vidi cela Lana, najjača kraljica na svetu. Tako da ljudi, isti je ram kao i ovom gledalu. Ovdje isto ima jedan kao komoda, ne znam šta je. Onda ti je. Novi styling Marka Stojkovića, moga oca. Danas premijerno snimamo video za YouTube. Reaguješ na moju sobu pošto sam upravo završila video, ajde. Dođite. Ovo gledalo zanemari, evo prvo da vidiš ovdje. To nije tvoja soba. Jeste, ovo je moja nova soba za snimanje. Kako ti se sviđi nova ogledala? Skroz je okej, okay. Ono, onaj radni sto su ono ogledalce debilski, treba da bude veće. Ajde sad u moju sobu. A šta će ovi šarcigere ovdje? Idi da vidiš. A šta će moja alat ovdje? Tvoja alat, šta si popravljao, majke ti? Kao što vidite, Lana Stojković sad ima televizor čak. Kada si ovo ogledalo izlapila? Pa eto, ti ne nalaziš u moju sobu. Kada si izlapila ogledalo? Pre dve nedelje. Me zeliš? A ovo iza ogledalo. Zle? Malo je čudnovato, ali da? Odakle ovo? Gle, tvoja žena što mi uflekala zid, farbali su pre... Znači, aha, kaži ja. Evo imate i ovdje, gle gore, na slici. Cirkus. Mama kad je vidjela... Nije Mama kad je vidjela poludala što samo nje nema na slici, a tate ima nje.